Kao i obično mediji, nažalost, većina medija nije na visini zadatka, ima puno senzacionalizma, puno neproverenih vesti, puno interpretacija, puno želje za rejtingom i za gledanošću i za klikovima i za ne znam ja čime. Prosto ima i pozitivnih izuzetaka vrlo malo, međutim, mislim da nisu na visini ove tragične situacije.